Služeći svome narodu i svojoj veri, Sveti Sava je često putovao. Mnoga sveta mesta je ovaj duhovnik obišao za života. Na prvo putovanje krenuo iz Rasa, prestonice srpske države, preko Soluna, za Svetu Goru, gde se zamonašio. Drugo putovanje je bilo u Nikeju, gde je bilo sedište Vizantijskog cara i vladara pravoslavne crkve. Na trećem i najvažnijem putovanju, Sveti Sava je obišao mesta Hristovog rođenja i stradanja, Jerusalim i svetu zemlju Palestinu. A sada ćete gledati predstavu putovanje Svetog Save. Pred vama je uzbudljiva, poučna i pomalo tužna priča o putovanjima najvećeg srpskog svetitelja i prosvetitelja. To nije tek još jedna priča o Svetom Savi. To je putovanje na koje krećemo upravo sada. Ko rođene sestre, crkva i država, to beše u vreme kada Stefan i Sava vladaše zajedno, mudro i pošteno. To dva beku brata, ali kraljevstvo jedno. Divljaku se mnogi ljudi i narodi, kako Božja ruka srpski narod vodi. Tada, Sveti Sava odluči da krene u grad Jerusalim sve do Svete zemlje. Teško svuda svome bez svojega. Moj mlađi brat je mnogo puta po mudrosti bio stariji od mene i od Vukana. Kada smo ratovali ja i Vukan jedan protiv drugoga, jedino Rastko, ovaj mislim Sava, je bio sposoban da nas pomiri. A da nije njega, koliko bi samo ljudi poginulo? Ma, on je zaista imao, još uvek ima silu Božiju u sebi. A kako to znati? To se moj vojvodo jednostavno oseti. Kao što znam vazduh koji dišem, tako znam da njegova molitva pred Bogom puno vredi. Aj, u Vizantiji ga mnogo cene. Neki strani vladari ga poštuju više nego mene. I više nego što su poštovali našega oca, velikog župana Nemanju. A nije što mi je brat, nego što zaista zaslužuje i čast i poštovanje. Pa, kad on nije tu i na dva meseca, to se veoma oseti. Ljudi postanu nekako drugačiji, počinju konflikti, sukobi, svađe, a njegova moć da pomiri ljude stvarno izvanredna. Pomoć Bogu, Savo! Bog vam pomogao. Bog je najveći mirotvorac. Ja se samo pomalo ugledam na njega. Čitao sam i ja Sveto pismo, ali ga nikad tako dobro nisam razumeo kao vi. Bog svakome daje da razume koliko je potrebno. Meni se, na primjer, dešavalo kada čitam delovi Svetog pisma koji govore o Hristosu kao da ga vidim na gori Tavorskoj. Kao da čujem plač Bogorodice kada je razapet, kao da vidim izraze na licima apostola kada je vaskrsan. Tvoja priča stvarno pomaže da više verujemo u Boga. Tvoja propoved je stvarno jaka. Učim već godinama ljude nauci Božijoj, ali osjećam jednu prazninu. Kakvu prazninu, brate? Reci šta te muči? Osjećam jednu prazninu i mnogo mi nedostaje jedno mesto. Osjećam da bi mi tamo molitve nebrojno puta bila jače. A gde je to? U svetoj zemlji Palestini, brate moji. U zemlji gde je živeo i stradao Gospod Isus Hrist, Bog i Spasitelj naš. Pošao bih tamo, ali plašim se da neka nesreća ne zadesi Srbiju, a ja ne budem tu. Pa ništa neće biti za mesec ili dva. Vojvodo, pa to nije putovanje koje traje mesec ili dva. Put za Jerusalim, sveti grad, može potrajati čak čitavu godinu. Za takvo putovanje treba i dosta novaca. Ma, kuć se, djede, car Nemanje, blago, sedam kula groši i dukata. Ti kao da si zaboravio na ovu pesmu, brate. Pa nisam, ali... Ako treba da se troši, neka se troši na takav način. Tvoje molitve vrede više od 70 kula blaga. Ako nemaš dovoljno novaca kod sebe, evo carskih riznica. Za tebe su otvorene, brate. Hvala ti, brate. Možeš da kreneš kada budeš bio spreman i da povedeš sa sobom koliko želiš ljudi. Ali, brine me jedna stvar. Kada ti odeš,
Šta ako plemići počnu da se bore za vlast? Kako ću ih pomiriti? Kako ću učiniti da budu složni? Ne brini se oko toga, u narednom periodu neće biti borbe oko vlasti. Samo vladaj pravedno i pošteno i dalje ćeš pobeđivati sve koji su ti bili protivnici. I ovde, i u Jerusalimu i u Carsku nebeskom, Srbija će uvijek biti u mojim molitvama. Za 7 dana krećem. Sećaš li se kako si otišao u manastir? Skoro da si bio dete. I odmah znao si šta želiš. Sećam se kako se ne bih sećao. E pa, neka ti je srećan put, brate moj. 6 vekova pre dolaska svetitelja Srpskog Save, u zemlji gde Hristos beše, rodio se i hodio, u molitvi tu je dane svoje brižno provodio. Sveti Sava osvećen i čuvar vere pravoslavne. Pred smrt svoju on objavi, proročanstvo svoje javi, a proročanstvo beše davno. Da u mesto pravoslavno pristupit će monah jedan. Po mnogome čemu vredan? On će carskog roda biti. U svom srcu će nositi cara Hrista kao krunu, najvrednijeg blaga puno. Kad taj princ i monah dođe i kroz manastir on kad prođe, pred njega će štap da padne. Štap crkvenog poglavara. I taj štap će njegov biti, da on svoju crkvu stvara. I ikona Božije majke. A ta ikona svetla lica. Ikona sa trećom rukom sa imenom Trojeručica. Dragi posetioci, naši hodočasnici, manastir Svetog Save osvećenog osnovao je Sveti Sava osvećeni 485. godine, još tada je nazvan Velika Larva. Manastir Svetog Save osvećenog najznačajnije pravoslavni manastir judejske pustinje. Nalazi se u samom srcu pustinje između Vitlejema i Mrtvog mora. Na zidu možete videti žezal, štap Svetog Save osvećenog. Ah, kakva svetinja. Ovde se baš osjeća blagodat Božija. Trebalo je da zamenim ove držače. Rekao sam da nisu dovoljno jaki. Baš izgledaju čvrsto. Dođi. Ovo ne pričam baš svima koji dođu u manastir, ali pošto ste došli malo bliže u dodir sa štapom naših svetitelja, vama ću reći. A šta to? Naime, postoji proročanstvo koje je ostavio Sveti Sava osvećeni pred svoju smrt, da će mnogo godina nakon njegove smrti u naš manastir doći jedan monah carskog porekla i da će pred njegove noge pasti štap. I da taj štap njemu treba da pripada. Pa on jeste monah i jeste carskog porekla. Zaista. Moram da odem poca Zosimu. Čudo se dogodilo. Da, zaista se dogodilo čudo. Kako se zoveš? Zovem se Sava. Nema sumnje, tebi treba da pripadne ovaj žezal. Ne, to je prevelika čast za mene. Ne, nisi u pravu. Štap je sam odabrao kod koga želi da bude. Ima ipak jedan deo proročanstva koji Atanasiju nije poznao. Vidiš li onu ikonu na zidu? Vidim. To je ikona Bogorodice Sana Trojeručica. Još je lepša nego što se misli. Ne samo štap, već i ova ikona je deo proročanstva. Uzmi je da ti štiti i pomaže u molitvi. Bog je video koliko si upošljen u prosvećivanju svog naroda i da ti tvoje dve ruke više nisu dovoljne. Zato ti sada daje treću ruku Bogorodice Trojeručice kao pomoć. Odneću joj manastir Hilandar. Tamo će pružiti pravu potporu vere mnogim u nas. Tad krenuše ka Svetoj gori, manastir u Belom Hilandaru. Putovaše dugo i polako. Ka toj crkvi i tome oltaru. I na brodu kad su plovili? Na sred mora kad su oni bili, uplaši se njihov kapetane. Kad vide na moru... Na moru? Na moru... Na moru? Gusare! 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 Kapetane! Kapetane! A? E, vidi, jedan brod prema nama! Brod?
Kakav brod? Razbojnički brod! Razbojnički? Da, prepoznala sam njihovu zastavu! Ajde, brzo! Brzo! Zovi celu posadu! Uzbuna! Uzbuna! Prečastioće salvo! O tankoj dasti šetiju ne samo naše blago i naši novci, nego i naši životi! Zato ko nema sablju ili mač, neko uzme barem nož! Znam ja dobro ove gusare. Oni su najodvoglašeniji. Teško nama, mi ne znamo da se borimo. Ne znate? Boriti se morate, to nam je posljednja nada. Sa nama je sila Bogorodice. Kapitane! Šta je? Na njihovom brodu je bela zastava. Bela zastava? Da. To je sigurno jedan od njihovih pokvarenih trikova, znam ja dobro to kapetana. To je đubre. Vidim ga. Ali svi su na palubi i svi u rukama drže bele zastave. Boga mi! Ajde brzo, daj našu belu zastavu, ajde! Ali mi nemamo belih zastava! Nema belih zastava? Mislim, kapetane. Ajde brže, maši ovdje. Dolazimo u miru, nećemo vam naneti zla. Šta, ne verujete nam? Pa i nama bi teško da poverujemo. Videli smo svetlost veliku. Kakvu svetlost? Videli smo jedan ženski lik iznad vašeg broda. Ženski? Bila je majka sa detetom. Odeća je bila kao zlata i pored sebe imala treću ruku. Troje ručica! Šta? Spasila nas je majka Božija. Na ovom brodu se nalazi troje ručica. Prostite nam, tako nešto nikada nismo osetili. Možemo li samo da celivamo ikonu i poklonimo se? Poklonit ćemo se zajedno. Sveti Sava opet se zaželi. Da još jednom grob Hristov celiva i radost tu podeli. Tad Sava ostareo beš, na glavi mu vasi pobelaš. I zdravlje njemu osvati. Al duša je jača nego telo. Duh mu dade snagu da putuje preko silnih planina i mora. Da još jednom bistre vode pije sa Božijeg čistog izvora. A u povratku razbole se jako. U Bugarskoj on moraš stati, u Trnovu mestu hladnikavom. Lečili ga mnogi lekari. Nijedan mu zdravlje ne podari. Pa su mogli. Sigurno da se može još nešto učiniti. Recite mi da nije svi izgubljeno. Biće čudo ako se on još neki put probudi iz kome. Ma, probudit će se, ma znam da hoće. Malo je verovatno, ali je moguće. Imali smo sastanak najboljih lekara iz cijele zemlje. I za mnoge je bilo čudo kako je on 4 meseca mogao da putuje u ovakvom stanju. On nikada nije žalio sebe. Nesebično je sebe žrtvovao za drugi. Tako i sada, kad smo krenuli iz Carigrada, kaže, ne morate vi mene da čekate, jednog bolesnog starca. Eh, kamo sreće da smo ga poslušali. Sada bi mu već bilo bolje. Za ovu bolest još uvijek ne postoji dobar lek. A on? On kao da je bio svestan toga. Hvala vam za sve što ste učinili sada. Hvala i vama. Oče sveti, lekaru duša i tela, koji si poslao jedinorodnog sina svog, gospoda Boga, spasitelja našeg Isusa Hrista, koji isceljuje svaku bolest i izvrlja od smrti, izleči i mene od svih mojih duševnih i telesnih nemoći. I oživotvori me blagodaću Hrista Tvoga. Jer si ti izvor isceljenja, Bože naš, tebi slavu uznosim, sa jedinorodnim tvojim sinom i životvorim tvojim duhom, sada i uvek u vekove veka. Amen.
Kirilo, jesi li to ti? Jesam, učitelju. O, hvala ti Bože. Iđi bliže, izdaje me glas. Biće tebi bolje, zasigurno. Ne brini za mene. Biće kako mora biti. Nije još gotovo, učitelju. Znam koliko je sati na satu moga života. Svoje vreme sam dobro iskoristio. Stvorih srpsku crkvu, stvorih srpsku školu. Pomagao sam bratu u vođenju države, pomagao sam ocu. Samo me jedna stvar brine. Šta će biti sa školom kada mene ne bude? Šta će biti sa crkvom kada mene ne bude? Nas to brine još više, učitelju. A onda se setim kako dobre učenike ja imam. Koliko ste se samo trudili da me u svemu pratite i sa koliko ste ljubavi stupali u službu. Zato sada vas, moje učenike, šaljem kao ovce među vukove. Mnogi će se boriti protiv srpske crkve. Mnogi će se boriti protiv škole i govoriti da nije bitna. Ništa im ne verujte i nikada ne odustajte. Jer najveća je želja moja da se srpska srca sva ujedine. Sunce mira i ljubavi da nam svima sine. Učitelju, ne! I tako se Sveti Sava 14. januara 1236. godine preselio u Carstvo Nebesko. Da li smo nastavili da budemo učenici Svetog Save ili smo pak poverovali onima koji su govorili da crkva nije bitna i da škola nije potrebna? Zapitajte se i dobit ćete odgovor koliko ste blizu puta kojim je išao prvi srpski svetitelj i prosvetitelj, Sveti Sava. Draga publiko, stigli smo do kraja našeg putovanja.